Regionalna razvojna agencija Jug u saradnji sa Ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot organizovala je promotivni događaj na temu nacionalni, regionalni, lokalni podsticaji u okviru Evropske nedelje preduzetništva. Predstavnici Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj grada Pirota, Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Pirot, Job Info centra, Ugovorno okružne privredne komore Pirot i Regionalna razvojna agencija Jug predstavili su svoje aktivnosti i programe finansijske podrške namenjene malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima koje realizuju. Ove godine se po prvi put Evropska nedelja preduzetništva obeležava i u Pirotu. U saradnji sa Ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot smo organizovali promotivni događaj na temu nacionalni, regionalni i lokalni podsticaji. Veoma je bitno govoriti o ovoj temi iz razloga što je opstanak, ali i rast i razvoj sektora malih i srednjih preduzeća i preduzetnika uslovljen pre svega povoljnim izvorima finansiranja. Zbog toga smo danas okupili sve aktere lokalne i regionalne poslovne infrastrukture u Pirotu da predstave svoje aktivnosti i programe koje realizuju tokom godine. Glavni cilj je promocija preduzetništva kao i podrška razvoju malih i srednjih preduzeća na lokalnom, nacionalnom i evropskom nivou tokom cele godine. Stomatolog Sanja Obradović samo je jedna od korisnika ovih podsticaja. 6 godina sam radila, mislim, za drugog poslodavca u drugoj privatnoj stomatološkoj ordinaciji i to što mi je dalo vetar u leđa bio je baš program HELP-a tada za kojih sam, da kažem, aplicirala i dobila sam ta sredstva. Pa naravno da postoji bojazan, pogotovo kad ste i žena i majka i, mislim, sve to što ide uz prateće funkcije, ali puno mi je pomogla sve donacije su mi puno pomogli, puno su mi značile. Ja sam aplicirala, znači, tada za HELP, kasnije sam proširila delatnost, razvio se posao u dobrom pravcu, pa sam zaposlila doktoricu i tu sam dobila preko Nacionalne službe za zapošljavanje dodatna sredstva. Evropska nedelja preduzetništva je promotivna kampanja koju je 2009. godine pokrenula Evropska komisija i u kojoj je Republika Srbija aktivno učestvuje od samog početka, a održava se u 37 zemalja.